Pozdrav svima, nastavljamo sa rešavanjem logaritamskih jednačina. Pred nama je zadatak gde imamo logaritam x koren iz x da je jednako 10 na x na četvrti. Naravno, uslov je da je x veće od nule. Za početak, meni ovde smeta ovaj koren, pa ću ja malo lepše da ga zapišem tako što ću da ga prebacim u eksponent. Dakle, to će biti x na 1 kroz logaritam x da je jednako 10x na četvrti. Zatim želimo da logaritmujemo levu i desnu stranu. Pre nego što logaritmujemo, da vidimo da li imamo još neki uslov u ovom zadatku, osim toga što bi trebalo da x bude veće od nule. S obzirom da ovde imam razlomak 1 kroz logaritam x, nikako ne bi smelo da se pojavi da taj razlomak bude oblika 1 kroz 0, jer je to neodređeno. Znači, ovo logaritam x nikako ne bi smelo da nam bude jednako nuli. Drugim rečima, kada to izračunamo, znači ovaj logaritam ima osnovu 10, nikad ne bi smelo da je 10 na nulti jednako x, 10 na nulti je 1, znači nikako ne bi smelo da x bude 1, dakle to mora bude različito od 1, tako da pridodajemo novi uslov da x različito od 1 i x veće od 0. Dakle, sva rešenja koja su manja od 0 ili su eventualno jednake jedinici ćemo morati da odbacimo kroz zadatak. Imamo sada logaritmovanje leve i desne strane, dakle logaritam od x, 1 na 1 kroz logaritam x da je jednako logaritam od 10 na x na četvrti. Sad, s obzirom da smo uradili logaritmovanje, onda ćemo ove eksponente ovako da izbacimo ispred logaritmova i dobit ćemo da je to 1 kroz logaritam x puta logaritam x da je jednako x na četvrti puta logaritam od 10. Ovde logaritam x i logaritam x mogu se skrati, ovde ostaje 1, ovde 1. Praktično sa leve strane ostaje samo jedinica, jer kad pomnoži to 1 kroz 1 puta 1, to je jedinica. Imamo x na 4 puta logaritam od 10, mi znamo da je logaritam od 10, znači bukvalno logaritam broja 10 za osnovu 10 je jednak 1. Znači to će biti jednako 1, pa ćemo imati x na četvrti puta 1, mada i to i ne mora da se piše, može samo da ostane x na četvrti. Ili možemo ga zapišemo da x na četvrti jednako 1, prebacimo tu jedinicu sa leve strane, imat ćemo x na četvrti minus 1 da je jednako nuli. I sad ćemo ovo dalje da rastavljamo na činioce. Za početak mogu da ga napišem u obliku razlike kvadrata kao x na kvadrat minus 1, što množi x na kvadrat plus 1 da je jednako nuli. Zatim je ovo opet razlika kvadrata, možemo dodatno da ga rastavimo na x minus 1, što množi x plus 1, što množi x na kvadrat plus 1 da je jednako nuli. I sad ovo možemo da rastavimo na tri dela, dakle naše načina će biti jednaka nuli ili kada x minus 1 jednako nuli, ili kada je x plus 1 jednako nuli, ili kada x na kvadrat plus 1 jednako nuli. Iz ovoga prvog imamo da x jednako 1, iz drugog da x jednako minus 1, iz trećeg da x na kvadrat jednako minus 1. X na kvadrat nikada ne može biti u skupu realnih brojeva negativan broj, tako da ovo rešenje odmah odbacujemo. Također odbacujemo i ovo rešenje x jednako minus 1, jer po uslovu imamo da x mora bude veće od nule. I na kraju izbacujemo i treće rešenje x jednako 1, jer smo dobili uslovima da x ne može da bude jednako 1, jer bismo onda imali 1 kroz 0 razlomak neodređenog oblika, a to ne može. Dakle, praktično ovaj zadatak ima rešenja tako da nijedno od njih ne prihvatamo, da kažemo, u stvari nemamo rešenju skupu realnih brojeva koja zadovoljavaju ovu jednačinu. Sledeću jednačinu koju imamo, 5 logaritma broja 3 za osnovu 2 plus logaritam od koren iz 8 što množi x minus 2 za osnovu 2 minus 5 trećine logaritma 27 za osnovu 2 da je jednako 1,5. Dakle, za početak, ja želim ovu peticu što je ispred logaritma da ubacim u logaritam, ona će se popeti gore na eksponent našeg broja, pa će to biti logaritam broja 3 na 5 za osnovu 2 plus
Ovaj drugi sabirak mi je komplikovan, tu mogu da krenem da ga sređujem, ali ajde za početak da ga samo prepisujem, da odmah ne glavoboljem sa njim šta i kako. Ovdje imamo sada 5/3 i te 5/3 ću da ubacim ovdje i to će biti logaritam osnove 2 broja 27 na 5/3, da je jednako 1,5, mogu da ostavim da je 1,5, a mogu i da ga prebacim u razumak gdje je 3/2. Ajde, prebacit ću pa vidjet ćemo, ako ne odgovara, vratit ćemo ga opet na 1,5. Ovdje imamo logaritam za osnovu 2 broja 3 na 5 plus opet ovaj drugi logaritam prepisujemo, minus logaritam za osnovu 2. Kada imamo ovako dole kroz 3, to zapravo znači da mi taj broj korenujemo. Znači to će biti bukvalno 3. koren iz 27, pa ovo na 5 nam ostaje. Znači od ove 5/3 što smo imali, ova trojka će biti 3. koren tog broja, a ova petica će biti da taj broj kasnije dižemo na 5. stepen. Ali ja prvo ću da nađem 3. koren iz njega, zato što sam vidio da iz 27 može vrlo lako da se izvuče 3. koren. To je sada dalje jednako, ovo sve prepisujemo, došao sam u takvu fazu da, ajde, nećemo ništa da komplikujemo dok ne rešimo ovaj 3. logaritam. Kad izvadimo 3. koren iz 27, to će biti 3, dakle ostaće nam da je to minus logaritam za osnovu 2, 3. koren iz 27 je 3 i ostaje nam na 5, da je jednako 3/2. Ovdje možemo primetimo da imamo logaritam 3 na 5 iz osnovu 2 i ovdje minus logaritam 3 na 5 iz osnovu 2, pa će onja se ponište i ostaće mi samo logaritam za osnovu 2 koren iz 8, što množi x minus 2, da je jednako 3/2. E, sad mogu da se pozabavim na miru s ovim logaritmom, ovdje znak puta, tako da ja to mogu da razdvojim na 2 logaritma, znači zbir 2 logaritma, da je jednako 3/2. Sad znamo da je koren iz 8 zapravo 8/1. Ovo prepisujemo, da je jednako 3/2. Ovu 1/2 mogu da izbacim ispred, ali pre nego što izbacim, mogu da zaključim da osmicu mogu da napišem kao 2 puta 2 puta 2, odnosno to je 2/3. Pa će to biti 2/3 koju vadimo koren, znači bit će 3/2. Neće biti više 1/2 nego 3/2, jer tu dvojku kad dignemo na 3 opet se dobije da je 8. Plus ovaj logaritam prepišemo da je jednako 3/2. Sad ove 3/2 izvučemo ispred zagrade, imat ćemo 3/2 logaritam broja 2 za osnovu 2 plus logaritam od x minus 2 za osnovu 2, da je jednako 3/2. Ovdje ćemo imati 3/2 puta logaritam broja 2 za osnovu 2, to je 1, znači praktično ćemo množiti 3/2 sa 1, to samo bukvalno prepiše, plus logaritam broja x minus 2 za osnovu 2, da je jednako 3/2. Ovdje sada isto ove 3/2 i 3/2 se ponište i dobijemo da je ovaj logaritam jednak nuli, odnosno imat ćemo da je 2/0 jednako x minus 2. 2/0 jednako x minus 2. 2/0 je 1, dakle 1 će biti jednako x minus 2, ide, napisat ću ga lepše ovako, da x minus 2 jednako 1, odnosno x će biti jednako 1 plus 2, to je 3. I ovo je rešenje našeg zadatka, da li zadovoljava uslov, zadovoljava, jer jedini uslov koji ovdje imamo jeste da nam x minus 2, ovo što se nalazi unutar logaritma, bude takvo da bude veće od 0, odnosno x je veće od 2, zadovoljava uslov zadatka da je x jednako 3. To je to što se tiče ovog zadatka.